Ready With Me, dok vam pričam jedan jako smiješan story time. Malo sam pretarala s ovim bronzing drops i zlom zagorelo, ali nema veze. Sve što vam ispričam i evo zašto ja toliko volim muškarce. Prošle godine u Budvi je moj drugarici u izlasku prišao lik i krenula je pesma Generacija Z i čuo sam ono i ovo popov. I njoj je lik prišao s leđa i samo je nuvo rekao i ovo popov. To je bilo to, to je ono bio njegov riz. Ja je definitivno mislio da je pobedio sa tim rizom. I sad kad smo bili u Budvi, mi smo se setjeli toga, to jest ja sam se setjela toga i krenula sam da sprdam Jovanu za to. Ako se osjećate loše, samo se setite da je Jovani prišao dečko i šapnuo je novo, jel ovo popov. Pa ja sam nju definitivno urekla. Njoj prilazi dečko i sto sleđa, mučan, ona će da ima traume. Pita je mrtav Vladan. Hoću da ti izmasiram, sigurno te bola leđa od stajanja. Ona kao, ne, kao ne bole me leđa, ne treba, hvala. Čovjek uzima i kreće da je masira. Mislim, zamisli ti, ona sred top hila, mrtav Vladan, kreće njoj da ono razbije čvorove, da je masira. Da je čovjek našao Jovanin Instagram, našao je TikTok, niko ne zna kako, ona mu čak nije ni dala Instagram. Kad smo saznali da je lik zapravo fizioterapeut, što objašnjava mnoge stvari i zašto je htjela da izmasira. Pa ako ste se pitali kako izgleda fizioterapeut riz, izgleda ovako.